Хочемо ли почати? Я чи бити прва? Ого, чоколада! Супер! Але що це ньому? Како де поїдем? Сва се істопила? Не завідим ти! Смислила сам нещо. Знам како де поїдем свою чоколаду. Треба ми лед і маказе. Перво чу пробати мало. Укусно! Ако сипам печну чоколаду на лед, ствернуче се і мочи чи де поїдем? О, цертати чоколаду мені баш забавно. І спало кул. Я едва чекам да пробам. Яо, дивно. Що ми гледаш? Хайде, єди своєло. Смирзнута чоколада. Озбільно. Сває леду. Тако боле, да видимо. Ой, згледа укусно і мірис є добр. Яо, као камен є. Како де поїдемо, да? Хайде, бре, сломи се. Хайде. Окей, покушат ću да я лижем, као сладолет. Ајој, то ће дуго трати. Добро, што сам ја добила растопљену чоколаду. Могу направити било коју фигурицу од чоколаде, а затим је појасти. Овај пут ја ћу бити прва. Не, ја ћу. У реду, хајде ти. Смрзнута вафла? Волим вафле, наравно, али не смрзнуте. Као камен је? А шта ти имаш? Сад ћемо видати. Да, благо мені. Имам вручу мирисну вафлу. Супер. Једва чекам де поједем. Јао, превише вруча. Моја рука како пече. Мари, узми моју вафлу. Тако је много боље, хвала. Али, како да поједем своју вафлу кад је тако вруча? Знам, ово је да се не испрљам. Ако будем јела ножем и вилјушком, нећу опећи руке. Сад ћу да пробам. Баш укусно. Шта то радиш? Глупа смрзнута вафла. Хајде, сломи се већ. О, јуху. Можда ћу је тако моћи да поједем? Не, и далје чврста. Па добро, онда је нећу уопште јасти. Мија, па немоје бити тужна. Не брини. Види, моје вафле ће бити довољно за нас две. Послужи се. Хоћемо заједно погледати? Хајде. Вау, топла чоколада са маршмеловом. Обожавам је. Али код једне од нас је хладна. Смислила сам, ја ћу пити са сламчицом. Али зашто не могу да је ставим унутра? То, дакле, код мене је вруће пиће. Супер. То није фер. Моја чоколада је тако тврда да је не могу ни попити. Па добро, лиза ћу је. То је укусно. Личи на сладолет. А мені се посречило, добила сам мекане і сладке маршмелове. А чоколаде? Јој, баш вруча. Зашто се смеш? Шта да радим? Пићу чоколаду у рукавицама. Онда моја руке ништа неће осетити. Одлично. О, да, то је баш укусно. А ти лижи свој лед. Што си ти прва? Хајде заједно, 3, 2, 1. Нудле, супер. Кул. Чекај, да ли су моје нудле смрзнуте? Не могу чак ништа пиће да извадим. О, извадила сам, али ипак није постало боље. Немаш среће, а ја ћу сада лепо ручати. Рукујем шта пићема као прави нинџа. Пробаћу. О, да. Јо, о не, гору ми уста. Пази, не могу више да издржим. Знам како да растопим своје резанце. Помози ми, Мија. Да, сад ћу ја моћи да пробам своје нудле. Постало ми је лакше. Ове нудле су јако љуте. Хвала на помоћи. Сад ћу коначно јести. О, да, баш укусно. Упс, потпуно сам заборавила на манире, извини. Хеј, битка прстима ће одлучити ко ће бити први. Нећеш ме победити. То ћемо још видати. Да, победила сам. Шта имам? Растопљена лизалица? Шта? Како да је једем?
Okay. Pa, dobro, a šta je kod tebe? Oho, kod mene obična lizalica. Jedva čekam da je probam. Jo, lizalica mi se zalepila za jezik. Kako boli. Ali znam kako da zavitlavam Miju. Gde je moj rekvizit? Odlično. Jo, Mija, pomozi mi. Lizalica je tako hladan da mi se zalepila za jezik. Gledaj, sad ću ti pomoći. Jo. Da, uspela sam. Što? Izgleda da sam preterala. What? Glupa šala. Bolje da se pobrinem za svoju lizalicu. O, smislila sam. Mogu naduvati balon od karamele. Super. Odlično mi ide. Ovaj balon je tako ukusan. A mogu li ja da probam? Naravno da ne. Ko će biti prvi? Papir, kamen, makaze. Makaze, pobedila sam. Hej, gde ćeš? Ja sam prva. Pitam se šta je tamo. Nagetce, super. Jedva čekam da ih probam. Jo, kako su vruće. Tako je bolje. Baš ukusno. Oduševljena sam. Vreme da se pobrineš za svoje jelo, Mija. Okej. Smrznute nagetce? Kako ću ih jesti? Ne mogu čak ni da otvorim pakovanje. Daj da ti pomognem. A vidi. Ovako. Izvoli. Hvala, nisi trebala. Bolje da nisi otvarala to. Jau, o kamencu. Ne mogu da zagrizem. Imam ideju. Moram ih nekako zagrijeti. Imam peglu za kosu. Pitam se koliko treba čekati. Jau, šta se to osjeća? Gotovo. Uspelo je. Moje jelo je spremno. Ukusno. A reci da sam genije. Jedva čekam da vidim šta je tamo. O, vidi, ko je to? Aha, ja ću prvo otvoriti. Pizza! To nije fair. Izvini, nisam mogla da odolim. Mnogo volim pizzu. Kako lepo izgleda. Prelepo. Hajde, sad je tvoj red. Okej, nisam sigurna da je kod mene nešto ukusno. Pizza? Ali smrznute, da, znala sam. Dobro, probat ću je. Juj, moji zubi. Šta da radim sa njom? Kako jesti? Imam dobru ideju. Daj da ti pomogne malo. Tako je. Ugrizi. I žvači. Uspelo je. Hvala. Ups, izgleda da sam preterala. O ne, moj zub. Glupa pizza. Znam šta ti može podići raspoloženje. Uzmi pače. Samo ovaj put budi pažljiva. To su kod mene. Dolazim. Otvaram. Hello. Dobar dan. Hvala. To je sve za mene. Sad ću malo popraviti ovaj krevetić. Šta je to? Šta je naumila? Sad ću vas naučiti kako iz loše krevete napraviti savršen. Za to mi treba baš malo. Jo! Pazi! Sve u redu? Niko nije povređen. Nastavljam. Jesi li dobro? Da, da, sve u redu. Našla sam veoma važan deo za moju zgradnju. Neka leži ovdje. Op, još jedan. Odlično, to je to. Sada bušilica. Jo, padam. Ja sam ti rekla da paziš. Nema veze. Sad ću izbaciti smeće. I počet ću da pravim krevet. Da, sve jednostavno. Treba samo pričvrstiti daske. A to je već pola posla. Svaka mi čast. Savršeno. To je to. Oho, hoću i ja tako. Da, mogu sebi da priuštim to. Već su stigli. Uđite. Evo vašeg novca. Sad ćemo sve srediti. Hvala. Šta je to? Bilo je teško. Kako to? Oho, cool. Da, da, znam.
Imaću najbolji krevet. Cool. I cveće su stavili cool. Sa jastucima smo završili. Awesome. Još malo. To je to. Čuvajte oči. Wow. Ne zavidi mi. Znam da imam najbolji krevet. Jao, moj krevet je baš tvrd. Nemoguće je sedeti. Ovdje je baš super. Zašto me tako gleda? Pa dobro, šta da uradim ovdje? Ovo bi moglo da mi pomogne. Zove se. Sad će sigurno biti lepo. A šta ako uzmem još nešto? Odlično. Sad ovo sve treba okačiti. Treba će mi heftalica. Idemo. Sad ću okačiti ovu zavesu, a sad drugu. Gotovo. Hej, zašto bacaš to? Wow. Da, sad ću vas sve iznenaditi. Bitno je dobro i čvrsto vezati. Napravila sam odličnu viseću mrežu. O, da. To je baš udobno. Je li to napravila sebi viseću mrežu? Da. Baš je dosadno. Imam ideju. Viseća mreža mi sad nije potrebna. Napravit ću 100 od ovog kormarića i ove tkanine. Trebalo bi da ispadne lepo. Sad treba dodati posuđe. Imam kod sebe set za čaj. Sa tako lepim šoljicama. Dobrodošli na čajanku, moji dragi prijatelji. Oh my. Kakav je to vrtić, neka čajanka. Ja imam bolju ideju. Želim da slušam muziku. Hello. Zdravo. Uđete. Stavite ih ovdje. Ili to pravite žurku večeras? Onda vam treba ovo. Cool. Da, hvala. Dobar posao. Uzmite pare. Hvala. Hitno moram pozvati sve svoje prijatelje. Devojke, čao, čao. Dugo se nismo vidjeli. Come on! Hajde da se zabavimo. Biće super. Šta se dešava kod njih? Da ne ulazim? Da znaš, nisam ni htjela. Joj, kako glasno. To je nemoguće. Moje uši. Isključite muziku. Sad ću ja vas naučiti pameti. Pozvaću nekog ko će to zaustaviti. Da, preglasna muzika. Čekam vas. Ovo, tako brzo. Zdravo. Da, moja. Sad ćemo sve srediti, ne brinite. Oni? Da, da. Radi profesionalac, devojke. Previše ste glasni, to nije dobro. Imam ideju. Ovo je za vas. Mnogo vam hvala. Lepo je imati posla sa tako divnim ljudima. Lepo se provedite. Kakav je dobar dan. Želim da plešem. Jesam li u pravu? Moram da idem. Ćao, čao. Vidiš kako treba rješavati probleme? Jo, opet. Nema veze, znam šta da radim. I ja umem da se zabavljam. Vidjet ćeš da će moja zabava biti 100 puta bolja od tvoje. Zato će mi trebati samo globus. Uzet ću CD-ove. Odlično. A sad ih treba iseći. Izrezat ću male kvadratiće. Polako, bez žurbe. Da, odlično mi ide. Gotovo, sad imam puno sjajnih kockica. Treba ih zalepiti za moj globus. Gotovo, moja disko kugla je spremna. Sad ću je okačiti ovdje. Oduševljena sam. A ostalim CD-ovima mogu ukrasiti zid. Svaka mi čast. Nemam zvučnike, ali imam pamet. Pustit ću moju omiljenu muziku na najjaču da je svi čuju. Jel vam se sviđa, prijatelji? Šta je to? O, kakva dobra žurka. Moramo da budemo tamo. Zdravo, možemo li da uđemo? Naravno, pridružite se. O, to je čajanka, cool. Kako je to moguće? Treba malo svetla. Knjiga je tako zanimljiva. Šta je bilo? Nešto je sa svetlom? To nije dobro. Isključilo se. Hej, radi. Moram nešto da smislim. Wow, imam kutije sa sjelicama. Koliko ih ima, wow. Ova bi trebalo da bude taman. Ili se može iskoristiti za nešto drugo. Raširit ću sve sjelice na podu.
ti mi jako trebaš, tačnije ne ti, nego tvoja žica. Gotovo! Sad treba pričvrstiti sijalice. Uspjelo je, svaka mi čast. Šta ona radi? Sad će okačiti rasvjete nad krevetom. Šta je to? Wow, kakva lepota! Veoma svjetlo! Sad mogu da čitam knjigu. Šta? Ako si tako uradila, onda ću ja. Treba mi dostava, hitno. Dobar dan. Treba mi vaša pomoć. Dodajte svjetlosti ovom krevetu. Nema problema. Uzeo sam sve neophodno. Imaćete najsjajniji krevet. Uključujem. To je to. Odlično, ovo je za vas. Hvala. O ne, kakav užas. Sve gori. Moj krevet, šta da radim? Plašim se. Treba ugasiti vatru odmah. Sad ću sve srediti, ne brini. Gotovo. Stvarno je bilo strašno. Pa dođi onda kod mene. Šta drugo da radim, hajmo. Baš ti je lepo ovde. Igračke su tako cool. Mir. Naravno. Dakle, još treba naručiti farbu. Baci kocku. Evo je. To, dovezli su farbu, super. Ćao, prođite. Ovuda. Super, hvala puno. O, da, devojke, to je ono što nam treba. Pa, hoćemo da krenemo. Hajde. Jel mi lepo stoji? Kako ovo radi? Lako. Spremna sam da radim. Joj, kako teško. Polako. Ovdje treba napraviti rupu. Tako je. Ako pratite uputstvo, sve će biti super. Drži ovo, ja ću meriti. Tako je, uspjeli smo. O da, svaka nam čast. Evo stepnica do drugog sprata. Devojke, mi smo super graditelji. Jao, tačno. Tamo ima još nešto. Žuta kutija je za mene. Meni zelena. Plava. Crvena. Oho, cela kanta farbe. Žuta farba u spreju. A ja imam valjak. A ja četkicu. Tako je mekana. Pa, hajde da krenemo. Sve ovdje treba obojiti u žuto. Gledajte, smajlić. A sad ozbiljno. O, da. Sve je tako žuto, cool. Pa, idemo. Samo sekund i gotovo. Rukavice da se ne isprljam. A sad ću poraditi četkicom. O, da, odlično mi ide. Hajde, valja. Tako je, sad je sve ovdje zeleno. Devojke, svaka nam čast. Moram se opustiti. Tačno, sada treba ukrasiti sobu. Šta ima ovdje? O, kakvi slatki cvetići. Okačit ću ih ovdje. Da, tako je. Baš je lepo ispalo. Šta još ima tu? Aha, jastučići. A nikako bez njih. Sad imam mekani kutak. A evo je gospodina patke. I, šta viriš? Šta radi Britney? Oho, pa Britney je ukrasila sobu. Moram i ja. Gdje je moja kutija? Da vidimo. O, led traka. To mi treba. Odličan uzorak ispao. A ova vuna će biti umjesto oblaka. Super. Samo je treba malo obojiti. Odlično. Gotovo. A sada uključujem svjetlo. Wow, kao da sam stvarno na oblacima. Nedostaje samo ležaljke. Bu,
Хаги-ваги, поздравля вас! Время да запалим пар слика. Что? Украсила си собу? Хочу я! Что я имам овде? О, сад! Сјајно! Ставит ќе го вамо! Мада не, не свиѓа ми се! Можда боле црвени балон? Или ово? Да, то је много боле! И обавезно трепавице! Лепота! А у чошку ќе бити вреча за седење? Е, сад се могу одморити са пријателем! Да видимо што је у кутији! О, тепих од биљака! Украсит ќе цео зид са њим! И овај цвет ће изгледати сјајно у мој соби! О, шта је ово? Треба надувати! Уф, то је било тешко! Али, моја фотеља је спремна! Могу спавати на њој заједно са мојим пријателем! Еј, девојке, хајде да упознамо наше плишане играчке! Тако су сладке! Хаги-ваги, сад имаш три нова пријателя! Јој, тако си сладка, корњачице мала! Како је добро што ти имам! О, смислила сам нешто! Упаде у ауто! Јесу ли спремна? Онда, газ до даске! Идемо! А сада назад! Ćao, ptičice! Vidi, to je jabuka! Reci, jabuka! Nećeš? A ovo je leptir? Hajde, reci, leptir! Pa zašto čutiš? Dobro! Ćao, ribice! Kako ti ukjasi? Mislim da će ti se više dopasti ovom akvarijumu. Da, vidim da si oduševljena. Awesome! Ej, gde si se sakrila? A, evo te. Joj, pilići, tako ste divni. Obožavam vas. Pa zar možete biti toliko slatki? Idite, igrajte se zajedno. Nemate pojma koliko vas volim. Najslađa ste stvorenje na svetu. Moji mališani! Dakle, evo broje. Halo, kad ćete stići? Super, čekam. O, evo ga. To je sigurno kurir. Zdravo. A evo mog frižidera, hvala. O, da, savršeno se uklopio. A šta je unutra? O, da, koliko bombona. Hej, plave su. To je moja boja. Što? A, pa dobro, izvoli. Hvala puno. A ja ću onda uzeti Kit Kat. Obožavam ga. Ćao, ćao. Ja si zaboravila da je to moja boja. Jao, da, naravno, to je tvoje boje, dobro? Izvoli, prijatno. Eto, sve su mi uzeli. O, imam još Skittles. Valjda me niko ne vidi. O, ne. Ćao, Tina. Dobro, uzmi. Ali hoću ja. Jao. Šta sad da jedem? O, jedna bombona? Samo jedna? O, da, to je super ukusno. Obožavam Kit Kat. Prelepo. Moje omiljene Skittles bombone, dođite kod mene. Ekstra. Pa dobro, poješću barem ovo. Da, udri. O ne, ispraznio mi se telefon. Šta sad da radim? Jao, tačno, imam kutiju. Da vidimo šta je unutra. Ekran i igrača konzola. Super. Hej,
Джулі, хочеш доіграш ігриці со мном? Хочу. Супер, доджі онда код мене. Ево ти контролер. Уключуем. Кричимо. Ого, а могу ли я со вами? Извините, девойки, але маму само два контролера. Йо, тако? Па добро. О, і я і мам кутію. Овде екран. І це пік за плесання. Хей, Тіна, видиш та й мам? Супер, здарне? Єсте. Хайде, розшири га. А я чу включити екран і йдемо. Тако е, само понавляй все, що вони раде. О, да, мислим да нам баш добро йде. Да, то е яко забавно. Види, колко се забавлю. Хей, девойке, єл можемо да вам се придружимо? Молим вас. Хайде боле да се заменимо. Yes! Хайде. Let's go! О, да, баш волим да плешем. Хайде са мном, Джулі. О, да, Тіна, одлично ти йде. 100% ćemo победити. Скок! О, да, ти і я смо били роджені за плес. Да ли ово наше пројело? Супер! Опа, торта! Каква велика! І я би хтела да пробам. Едва се суздржавам. Хайде веч да је пробамо. Не жури, Джулі. Још нисмо погледали своје крцице. Ето, узми. Алекс је у праву. Морамо почети од њих. Супер! Могу ли зати торту? А ја да огризем паче? Испаде да ја не могу ништа да радим, прокледство. Али не пристај на то. Дајте ми барем крему. То је против правила, Джулі. Не можеш то да урадиш. Како укусно. Немој више то да радиш, иначе ми неће остати шта да лиђам. Супер, торта је стварно прелепа. Желим још. Јао, колико креме. Можеш се лизати до краја живота. Престани, Алекс, сад је мој ред. Миле је у праву, доста ти је за данас. Јао, мазао сам нос. То је још боље. Имаћу шта да једем. Ја тек крећем да једем. Боже, како је укусно. Сад ме сигурно нећете зауставити. Не могу то мирно да гледам. Морам да се умешам док није појела сву торту. Дај нама, молим те. Наравно да не. Нећу никоме дати. Јо, тако. Онда, ето ти, мила. Пусти ме, Алекс. Цело лице ти у креми. Нема везе. Сад ће ти и ви то бити мало слатко. Htjeli ste to, zar ne? Pogodila si Julie u oko. Baš smiješno. Šta tu radiš, mila? Sami ste tražili. Hajde da nastavimo, imamo novo jelo. Ovog puta moram ga ja otvoriti. Ne mogu da verujem, to je kaktus. Plašim se da je previše bodljikav. Joj, jeste! Kako boli! Nisi trebala dirati kaktus s rukama. Dobro je što imam flaster. Daj da ti ga zalepim na prst. Hajde, hvala puno. Šta bih radila bez tebe, Alex? E, tako je mnogo bolje. Vadi kartice. Molim te, daj da vidim šta je tamo. Super, neću morati da diram kaktus. O ne, moram ga lizati. A ja ću ga jesti. Želim da vidim to. Počni, mila. Pa ne, bolje ti. Ne, ne, puštam tebe. A ja tebe, kreni. Prestanite. Pući će mi glava od vas. Igrajte papir, kamen, vakaza, pa pošteno odlučite ko će biti prvi. To nije loša ideja. Hajde da probamo. To, pobedila sam, ti počinješ. Alex, zašto si to uopšte predložio? I bez tebe bismo se dogovorili. Juj, kako boli. Izgrebala sam ceo jezik. Pogledajte, igle su se upili u njega. Kakav užas. Ha, to je bio prank, a vi ste poverovali. Nije smešno, Julie.
Moraš sad da lizneš još jednom. Samo ne ovo. Ali imam ideju. Treba obrijati kaktus, nakon toga će postati bezbedan. Uključit ću turbo režim, super! To mi odgovara. Tako će se sigurno trasiti igla. Društvo, pogledajte, uspela! Čak mi se sviđa, mogla bih da radim kao frizer za kaktuse. Prestani sve i gledate u nas! Gotovo, šta ste rekli? O, ups, baš mi je žao. Da, da, hajde liže sad taj kaktus. U redu, u redu, nemojte biti nervozni. Sad je lako ispuniti taj zadatak. Nažalost, taj trenutak je ipak stigao. Sad je moj red. Uj, to je vrlo gorko. Uopšte mi se ne sviđa. Kako je smešno gledati ovo. Mila, šta to radiš? Izvini, Alex, nisam mogla da odolim. Neka te opameti malo. Evo našeg novog jela. Ja ću ga otvoriti. To je ogromna lizalica, cool. Wow, kako je velika. Nadam se da ću moći bar da je liznem. Hajde dobro da promešamo kartice da bi sve bilo pošteno. Super, moći ću da pojedem lizalicu. Ja je neću ni probati. To, mogu da ližem lizalicu. To nije fair. Prestani da se ljutiš, Mila, to neće pomoći. Sve je već rešeno. Izvini, Alex, ali ja ću početi. U redu, pustit ću te. Zašto si bacila smeće u mene? Nisam ni primetila. Julie ne može zagristi lizalicu. Šta to radiš? Joj, izgleda da je poludela. Svejedno nećeš moći razbiti tu lizalicu. Da ćemo još vidjeti. Uzet ću čekić. Predomisli se, Julie, molim te. Ne mogu da verujem. Čekić je pukao. A tvoj plan je propao. Daj mi tu lizalicu. Znam šta treba raditi s njom. Pa mogla bih i ja da je ližem. Ja, to će dugo trajati. Ne znam čime da se zauzmem. Možda da uradim manikir. Gotovo. A šta dalje? Pokušat ću da odspavam. Ne, neću. Alex, koliko još? Hajde da ubrzamo stvari. Mila, odmah mi vrati lizalicu. Izvoli, nisam ni mislila da je uzmem. Samo sam htjela da ti pomognem. Kakav cool uređaj. Tako ću pojesti lizalicu mnogo brže. Super, smanjime se. Pa, ostalo još malo. To ću moći da zagrizem. Daj mi lizalicu. Jau, kako je mala. Reci hvala da je barem to ostalo. Hvala, Alex. Šta je ovo? Ovdje ima nešto osim karamele. Shvatam. To je žbaka, super. Jau, mogla sam je i ja dobiti. Julie, nemoj da duvaš tako velike balone. O ne, balon je pukao. Alex, ipak si bio u pravu. Ha, Julie se zapetljala. Jel osjećate da miriše na nešto trulo? Mislim da smrad dolazi ispod poklopca. Fuj, Julie, u pravu si. Bojim se da zamislim šta je tamo. Zašto si skinula poklopac? Sad ćemo se ugušiti. Ali neko će ipak morati da proba ovu ribu. Tako da bolje što pre da počnemo. O ne, moram je lizati. A ja da grizem. A ja ništa. Najsrećnija sam. Juj, moja glava. Mislim da nema razloga za zabavu, Mila. Ako se toliko plašiš, Alex, ja ću da počnem. Fuj. Bolje da se ne približavam ovo ribi. Jesi li se predomislila da je ližeš? Ne može tako. U redu, u redu. Morat ću da igram po pravilima. Ne, ne. Ipak sam se predomislila. Neću lizati ovu ribu. Zašto? Jer se plašim. Ali nisam kukavica. Pokušat ću ponovo. Alex, pusti me. Samo ti pomažem da završiš zadatak. Nisam tražila pomoć. Gotovo, sad je tvoj red i nećeš mi pobeći. Joj, zašto si to uradila, Julie? To je odvratno. Oko za oko, Alex.